Ovo je refleksija. Prostor u kome se vraćam sebi. Tema današnje kratke priče je napravila sam plan sa svim koracima koje ja treba da uradim. Sa svim mogućim algoritmima koji govore ako ovo, a onda će se desiti to i to. I to je bio dobro poznati osjećaj. Gde se napravi strategija i ona me dovede do željenog ishoda. S tim što, dok sam ja išla koracima koje sam napravila, se u meni pojavilo pitanje da li ovako treba? Da li na ovaj način? I da li je ovo put? I onda sam se zbunila, jer mi nije jasno ko to pita. Ko postavlja ta pitanja? I sa kojim ciljem? Kao da u meni postoji nemi posmatrač koji gleda šta radim i pokušava da mi skrene pažnju. Ali ništa ne govori. Pa mi nije jasno. Ne znam na šta skreće pažnju. Ali stoji. Pošto nema jasnoće, ja nastavim dalje po planu. I radim onako kako smatram da će doneti rezultat. Ali ne mogu da ignorišem nečije prisustvo koje samo drži znak. I pogledam kako se ja osjećam u tom trenutku. I osetim da moj plan traži jak stisak. Da ga držim sa svih strana. Kako bi se uspešno realizovao. I da mi on donosi nemir. Jer se stvari ne odvijaju dovoljno brzo. I nije se ništa dogodilo odmah. A ja sam sve tako dobro osmislila. Samo akteri nisu dovoljno brzi. I situacija zahteva dodatne resurse. I to unosi veliku nervozu. I ja se cela pretvorim u taj plan. Moj ceo fokus je na njemu.
i na tu stisku. Jer kao da ako ga pustim na sekund, će se raspasti. Ako ga ne držim dovoljno jako, osjećam se da gubim tlo. A posmatrač samo to gleda. I ja kao da se prema njemu okrenem i nervozno mu poručim da mi kaže šta ima. I zašto stoji, a ništa ne govori. Neka kaže. I kako sam se okrenula, tako sam pustila plan. I našla sam se u procepu. Niti imam kontrolu, niti znam u šta sumnjam. I nemam jasan put. Ali ovoga puta dozvolim. I pogledam tu situaciju sa radoznalošću. Šta to tek treba da se dogodi? I ne jurim sve odgovore odmah i sada. Već stojim sa posmatračem. I na tom mestu ne osjećam stisak.